Ćao svima, ja sam Zeina Murkić, pevačica, kantautorka, borac za prava sebe i svih oko sebe. Jabuko sa grane, baš si slatka, ja bih vuku s loše strane. Daj mi sve što nisam smela, daj mi, al ne kazni me. Mislim da svaka žena treba da spozna svoju moć, da ne gleda sebe samo kao ženu, kao što muškarac ne treba da sebe gleda kao muškarca, nego mi smo svi onako jako snažna i moćna bića koja kada smo svesni sebe i svojih kvaliteta rušimo sve zidove. Pokušavam da pronađem, da napravim put za sebe, zato što, znate, kad je utabano šta je estrada, šta je muzika, šta je pevač, šta je pevačica, ti navodno da bi ušao u ceo taj proces moraš da ideš tim stopama. Ja ne želim. Tako da ja bukvalno sam onako napravila jednu rupu koju sam preskočila i sada pokušavam onako deo po deo da napravim svoj put i pravim ga tako što ne smatram sebe, ne pravim prvo ja podele među ljudima i ne želim da me ljudi svrstavaju bilo gde, nego da sam jedna celokupna ličnost i tako gledam i ljude. I mislim da je ta spoznaja sebe i moć i sigurnost najbitnija stvar. Onda nije bitno da li si muško, da li si žensko, da li si zebra, da li si žirafa. Mislim da svi ljudi imaju pravo da imaju osnovno za život, za svoju decu. A kada kažem najosnovnija, to su krov i hleb. Sve ostalo zavisi od rada, sve ostalo neka spada pod luksuz i pod neke lične svoje, pod neke svoje lične ambicije, trud i rad i želje, a da ono osnovno treba da imamo svi i zbog toga mislim da smo mi još dalje od drugih zemalja jer mi to osnovno nemamo. Mislim da ceo svet je baš onako u rasulu što se i vidi po raznim vestima i svim tim svemu tome što se dešava u celom tom sistemu, ali mislim da mi smo još dalje od toga, zato što i naš ceo sistem državni je u haosu i što ništa, nemamo mi kao ljudi, nemamo ništa sem onoga što ne zaradimo. U drugim zemljama ljudi imaju bar neku sigurnost, majke imaju bar neku sigurnost, dečji dodaci su bar nešto, socijalne pomoći znače, imate bar da platite stan i da imate neke osnovne stvari. A kod nas, mi ako ne zaradimo za hleb, nemamo hleb. Kod nas ako nemaš na kiriju, ideš na ulicu. Jednostavno mislim da sistem ceo u državi je jako loš i da bi bilo sjajno da se sve to promeni potpuno iz korena i da se jednostavno svi ljudi koji odlučuju donose velike odluke promene, zato što mislim da je poenta u dobrobiti svih nas i da svi imamo bar ono osnovno, a sve ostalo zavisi od svačeg rada. Mnogo običnih ljudi ne veruju u politiku, u političare, a kada neko zaista, evo kao što sam možda ja u jeku te popularnog takmičenja i tog sjaja i glamura rekla nešto što je eto naša istina, jako je odjeknulo. Tako da ja sam jako ponosna što eto tih nekih 5 minuta nisam iskoristila samo za svoju karijeru, već i za neko opšte dobro. Ja nisam znala, ili možda tako nije pre bilo, ali danas je muzika jako postala politička stvar. Jako je povezano, a to mislim da nije ispravno. Mislim da je muzika sloboda. Mislim da muzika treba da postoji bez obzira koja je godina, koja je vlast, koja je uopšte situacija u zemlji. I nekako jako ne volim to što je usko povezano sve sa politikom, jer mnogi od nas ne žele da se bave politikom. Ja prva. Pa ja to ne bi nazvala više muzičarima. To su ljudi koji se bore da prežive, ali na najnižoj mogućoj frekvenciji života. Tako da razumem i ne mislim da je išta loše tim ljudima, samo želim da shvate svoju moć i da se izbore svega toga i da shvate da niko nikada ne može da ugasi njih i njihovu muziku. I da najslabiji su kad su u tom strahu, a da su najjači kada uhvate taj strah za vrat i kažu pa nije ovo jače od mene, ovo je smešno. Mislim da je ovde samo jedan način razmišljanja života jako primitivan i dalje, da ljudi jako primitivno i dalje gledaju na svoj život i sebe i da nekako se to zloupotrebi najbolje od onih koji su na vlasti. Mislim da pa sve, kao kada eto, danas je da prestane da pušta cigarete. To je zeznuta stvar i treba doneti nekoliko
odluka, treba onako zagristi i treba prihvatiti sve rizike, ali mislim da ništa ne može da skloni zlo od te vatre u očima kada vide ljudi da si spreman da se boriš. Tako da mislim da je sva ta borba u tebi i da ti treba da kažeš dobro, ja neću više ovako da živim, ja neću više ovakav život, ja neću više ovo da trpim. To je kao kad kažem, to je zloupotreba. Tako da kao žena koja više ne želi da trpi batine u porodici, treba da stane ispred, da pregrize taj strah i da napusti. Tako da to je isto. Ovo je još isto, još pogotovo kad je na nekom većem nivou, kada misle da su vaši dragi ljudi ugroženi, ali nekako ništa nije jače od te slobode i jedinstva. Samo treba ljudi jednog dana ustanu i kažu dosta je. Kao što su mnogi sada ustali i rekli dosta je. Znači, veliki je krug, pridružite se. Kada prevaziđeš to ko si, šta si i kada samo uzmeš lepo iz svoje kulture i svog rođenja, ti onda prestaneš sebe da vidiš uopšte kao problem u društvu i da tebe vide kao problem u društvu, nego jednostavno se stopiš i kreneš da gradiš dalje. Ali sve dok mi imamo momenta da ne možemo da dođemo do tih najugroženijih Roma koji zaista treba da napreduju, koji treba da pređu u taj neki novi svijet, da im pomognemo, da ih shvatimo, da pružimo osnovno, a onda kad im pružimo osnovno, da ih naučimo da čuvaju to osnovno i da se onda uključe. Znači, to je isto kao što imamo mnogo ugrožen srpski narod koji također je nepismen ili nemaju gde da žive, dete se ne školuju. Znači, imamo mnogo tih, ali samo kod Roma je malo više to izraženo. Jer, eto, baš zbog toga što nisu dobijali podršku kao ostali ljudi. I mislim da, kako kažu, oni najslabiji su oličenje određene zemlje i društva. Tako da Romi koji žive na ulici sa bebama u rukama, koji moraju i vide sebe samo neko ko prosi i koji nemaju gde da žive, su oličenje ove države. Tako da koliko god da sija Beograd na vodi, pogledamo tu istinu i kažemo pa ovo nije baš tako sjajno i ovo baš i nije zemlja koja ima neki sistem koji daje neku stabilnost svima. Mislim da smo onako baš u situaciji gde bukvalno iz korena mora da se menja, jer kada ti i ja imamo sve što je potrebno, kada oni imaju sve što je potrebno, nemoguće je da za 5 godina oni ne napreduju apsolutno i da toliko bude ljudi koji nemaju svoje lična dokumenta i da toliko bude dece koja se ne školuju. Sve dok postoje oni najugroženiji položaj, postoje najugroženiji momenti Roma gde žive gde ne žive jednostavno ljudi, nego su na ulici, prose, gde su deca, da li su živa, da li su mrtva u rukama tih ljudi koji prose, koji obično onako su pod raznim narkoticima, jer i oni žive užasno. Sve dok postoji taj moment da ljudi ne žive u kući, nego u kartonu, ja ne vidim nikakav napredak. Mislim da sve ovo što radimo, neko bi rekao da se ne broji, ali jako se broji. Broji se jako malo za sadašnju decu, ali za buduću decu i za one tinejdžere koji će doći, jako će se stvari promeniti. Tako da ako neko ko je kao ja je bio onako pod upitnikom da li može da predstavlja Srbiju, za 5-10 godina apsolutno to neće biti pitanje. Svaka zemlja pomaže talentima, svaka zemlja pomaže onim ljudima. To je normalno da zemlja uloži u neke ljude koji su, eto tako, dobri, posebni, talentovani, kao i u sportiste. To država ljudima duguje, jer država je ljudska. Država je, što bi se reklo, naša i sve što je u državi je naše i mi također doprinosimo svakim danom da budemo ta država. Tako da mislim da treba samo da se promeni način razmišljanja. Ništa vam nije dato, to je vaše i zasluženo. Ja sa sobom postupam jako otvoreno i znam ko sam. Nekako ta mala osoba, ta mala Zejna i ova sad jedno su. I onda samim tim ja nemam nikakve neistražene stvari ili nešto što će da me povredi kroz nečije reakcije ili nerazumevanje mene. Znam da je jako teško da kada si sam sa sobom onako nesiguran i kada nemaš dovoljno podrške od drugih, a potrebna ti je, da se osjećaš slabo. Moja najveća pobjeda je bila kada nisam tražila priznanje ni od koga, kada nisam tražila podršku ni od koga, nego kada sam sama sa sobom jaka.
a nije mi bilo sjajno u životu, ni u raznim situacijama, privatnim ni poslovnim. Moja najveća prekretnica je bila u životu kada sam shvatila da neću da radim muziku za novac, nego muziku zbog muzike. Ja sebe ne vidim kao slabu ženu u biznisu, baš zbog toga što imam taj neki stav i muškarca i žene, i odnosno ja sam jednostavno jedno celo biće i nekako gledam da sve to, da sebe dam najviše i da ja postupim ispravno i onda nekako taj feedback uvijek je okej. Ja nisam uopšte ušla u biznisu kad se pogleda. Ja potpuno onako, ja to sve ljude znam, sve podržavam, razumem, ali nekako moj princip rada apsolutno nije taj princip rada. Pre ću odbiti da negdje nastupam ako to nije u skladu sa onim što je za mene muzika. Ranije sam radila sve i nekako imala sam taj strah od proživljavanja, od svega. Imamo te razne strahove u životu koji nas eto drže negdje da sami budemo svoji robovi, ali nekako sam prevazišla sve to i prešla u neki drugi level razmišljanja i života i jako rado odbijem stvari koje se ne poklapaju sa nekim stavima i s mojom muzikom i nekako time sam otvorila neka druga vrata. Ja razumem sve i stvarno sam neko ko pokušava da sazna sve, razume sve, pomogne, ali nekako najviše sam alergična na jednu stvar, a to je ljudska glupost, to ja tako nazivam. Znači to nije ni zlo, to je jednostavno samo obična ljudska glupost, gde ljudi zbog neinformisanosti ili ne znam, nedostatka preispitivanja samih sebe i svojih misli i reči kažu neke stvari koje mogu da budu baš užasne za druge ljude i nekako to je bila moja reakcija na to da ja možda nisam bila podobna da predstavljam Srbiju jer ja kao Romkinja možda nemam svoju kao sopstvenu zemlju da bi mogla da predstavljam Srbiju, a ja sam Srpkinja kao i svi Srbi ovde, tako da to se može nazvati mojim odgovorom na čistu ljudsku glupost, a opet s druge strane jako mi je drago što sam odgovorila jer tako sam počela da menjam stvari i onda je došlo do ovoga što mi nazivamo aktivizmom. I nekako baš sam srećna što sam u tom trenutku tu neprijatnost pretvorila u moć. Ljudi misle da moć čini da te ljudi vole, ali u stvari on izaziva uglavnom strah. Ljudi misle da lepota doziva ljubav, a zapravo lepota doziva samo milion problema koje psihički nekad možeš da podneseš. Ljudi misle da slava donosi, ne znam, kakvu takođe moć i ljubav, a zapravo ti u tom trenutku najviše trebaš psihički stabilan da bi mogao da pružiš ljudima ono što od tebe očekuju kao od nekog idola, pogotovo imaš odgovornost jer te klinci vole. Tako da mislim da treba ljudi totalno da rastave sebe na sve delove i da nađu to seme, to što oni jesu, i da kažu ja ovo volim, ja ću ovo sada gajim da samo cveta, nije mi bitno da li će biti novca, neće biti novca, da li je kiša, da li je sneg, da li je sunce. Mislim da svi treba da gajimo to što jesmo, a to su zapravo, mi smo ljudi koji su osjećajni, koji žele ljubav, koji pružaju ljubav, ali opet kada rastemo u ovom svijetu u kojem svi rastemo, nekako to kao da nam prvo oduzmu i onda ostaje ta hladnoća, ta grubost i stalno taj odbranbeni mehanizam. Nema toga. To ti je kao ono kad si skroz spreman da zatrudniš. Nikad. To mora da se desi. Ili kao uvek imaš neke strahove. Neke stvari, velike stvari se same jednostavno dese kad je vreme. Ovo je muški svet još uvek, zato što se svo poverenje daje muškarcima. Ali to je opet, kako bi to nazvala, to je opet to se vekovima tako radi, tako da mi vekovima moramo se trudimo da bi se to promenilo i izjednačilo. Nekako razumem to, ali s druge strane velike su promene i ja mislim da žene moraju da se bave sa osnovnim stvarima koje koče žene, a to su taj neki strah, nesigurnost i to traženje autoriteta da nekako i potvrde da vrede. Mislim da žene kada bi shvatile da to im apsolutno ne treba, a sve više i više shvataju, nekako stoje one same, jake, bez obzira da li po njima pada kiša ili sije sunce. Želim da poručim svima da budu to što jesu, da ne budu robovi ničega, ni u materijalnom, ni u duhovnom, ni u mentalnom, ni u fizičkom smislu, da jednostavno budu to što jesu, da vole to što jesu, jer nekako kada ti non stop držiš ovako ruke ispred sebe i nekako pokušavaš da objasniš, pokušavaš da se zaštitiš, da ne vidiš, te ruke su stalno ispred tebe i ti ne možeš da dobiješ ono sve što može želi da ti priđe. Tako da mislim da treba samo onako da spustimo gard,
da budemo to što jesmo, jer svako od nas ima onog koga čeka i ono što mu je suđeno da bude, jer ovdje smo svi sa određenom svrhom. Tako da budite nasmejani i slobodni, to je to.